Poštovani prijatelji, dobroveče. Veliko mi je zadovoljstvo što evo ovo letnje avgustovsko veče ponovo predstavljam kao i svakog avgusta jednog novog vajara. Ovo je, znate i sami, galerija uglavnom bila crteža, pa se onda proširila na neke druge stvari. Ali nekim sticajem okolnosti imamo ovaj, svakog avgusta, svake godine vajare. Ovog puta je Nevena Milosavljević iz Čačka sa svojom vrlo, vrlo interesantnom izložbom. I ja ću, pre nego što kažem par rečenica iz njene biografije, pošto je Nevena vrlo mlada i nema neku biografiju, jel? Tek kreće tim nekim umetničkim stopama, reći nešto o ovoj, po meni, jako lepoj i ovoj izložbi koja zaista ima težinu. Čovjeku je dat razum i ruke, zabeležio je Sveti Toma Akvinski. Nevena je neobično lep primer za Akvinisovo mišljenje o čoveku stvaraocu, koji je personifikovan i duhom i čudotvornim rukama. Psihološke i estetične delove svojih umetničkih problema vezuje umetnica spiritualnim vezama, puni skulpturu duhom. Otuda dolazi da tema njenog objekta ostaje uvek unutra u skulpturi. To unutra nije samo obeležje, već, tako da je kažemo, stigment Nevenine skulpture. Ona vaja iz polja i iznutra. Neka je tema sasvim čulna, na primjer fizička mladost. Obeležje mladosti ćemo naći u obliku skulpturskom, ali bit će mladosti i unutra, baš kao kod živa čoveka. Možda se može postaviti sljedeća sintetička formula. Kod Nevene Milosavljevića je centralna duhovna moć, neobično jaka, kao centralna vatra u planeti. Umetnica je silna, koncentracijom i doslednošću. Misli i ruku. To čini da uvek harmonična i uvek jasna i sebi i zadatku. Izgleda da oblik za svoj izraz odmah zna, jer joj je vokacija jednako moćna u duhu i rukama. Svakako umetnik i mislilac Nevena ne kapitulira nikada ni pred idejom, ni pred materijom. Evo ovako par rečenica, samo da kažemo ko je Nevena. Nevena je rođena 1996. godine, osnovni master studije završila je na Fakultetu likovnih umetnosti u Beogradu, odsek vajarstvo u klasi profesora Zdravka Joksimovića, pa imala je, boga mi, poprilično i tih samostalnih izložbi, obzirom da je jako mlada. 2018. Oktobarski salon, Narodni muzej Šabac, pa 19. Sofija Bugarska, pa opet Dom omladine Beograd, pa 21. virtualna izložba Galerija Kornjača Beograd i tako dalje. 2022. dosta izložbi. Dobroveče svima. Ja bih se samo jako kratko nadovezala na Slađanino izlaganje, jer stvarno mislim da je prepoznala otprilike sve čime se ja zapravo bavim. Ono što bih još dodala jeste to da zapravo u mojim radovima najviše se bavim kontrastima, u smislu da li je to tvrd materijal i mekan materijal, ili je to kombinacija šupljeg i opet tvrdog materijala. U suštini u mojim radovima je kontrast nekako najbitniji, oslikavajući zapravo to nešto spolja i iznutra kod čoveka. Tako da često se dešava da, na primjer, spolja bude jedna jako tvrda materija, dok je unutra nešto mekano, što je u suštini u predstavi sam čovek. Spolja može da bude jako grub i okrutan i čvrst, dok je unutra jedna tanka i krhka duša, tako da što se toga tiče, najviše se bavim kontrastima i unutrašnjim bićem. Mislim da je to ono što meni najviše leži i gde se ja prepoznajem, i na taj način mogu da ispoljim zapravo i svu svoju energiju koju imam i sve svoje osjećaje, emocije. Tako da eto, dalje, nadam se da ćete uživati. Hvala.